Na osnovnim akademskim studijama Fakultet bezbednosti Konstantin Veliki edukuje buduće pravnike, menadžere u bezbednosti i saobraćaju. I ove godine stasala je nova generacija diplomaca koji su okončali strukovne, akademske i master studije. Tokom studiranja je bilo odlično. Hvala puno svim profesorima, pre svega dekanu Antonu Kostadinoviću koji je uvek bio tu za nas, koji je uvek imao razumevanje za sve studente, kao i za sve ostale kolege sa fakulteta i za sve profesore. Hvala puno svima na saradnji. Voleo bih da nastavim advokaturu, da stažiram prvo, kako ide već tim tokom, pa ćemo da vidimo kako će da se odvijaju situacije dalje. To mi je cilj. Nastavni planovi i programi kreirani su na osnovu potražnje u javnim preduzećima, kompanijama i malim i srednjim preduzećima. Zato po završetku studija diplomci relativno brzo dolaze do posla. Najčešće zapošljavaju, dakle, kada je saobraćaj u pitanju, uglavnom u železničkom saobraćaju, poštanskom saobraćaju i drumskom saobraćaju. Zatim gotovo svim u srednjim i malim preduzećima i javnim preduzećima. Na master akademskim studijama aktuelni su smerovi međunarodno poslovno pravo i menadžment u saobraćaju i bezbednosti. Sve više upisnika je na smeru menadžment u bezbednosti, jer prema najnovijem zakonu svaka kompanija mora zapošljavati stručno lice iz te oblasti.